Čarapansko nadmetanje Narodni višeboj prva je manifestacija u okviru sportskog leta 2024. u organizaciji Sportskog saveza grada Kruševca. Čarapansko nadmetanje Narodni višeboj organizovan je u okviru sada već tradicionalne manifestacije Zvezdano zdravinje. Nadmetaće se meštani u šest disciplina, čarapanskoj trci na 30 metara i u trci u džakovima u kojoj će učestvovati deca. I za odrasle, znači u apsolutnoj kategoriji su četiri nadmetanja, to su nadočenje štapa, nadočenje konopca, skok u dalje iz mesta i bacanje kamena s ramena. Tradicionalno ovde bude nekih 60 učesnika, lepo druženje i ovo je i prisjećanje na razvoj seoskog sporta i na neke prve veštine kojim su se bavili sportske, da kažem, naši stari preci. Tako da je ovo jedno i, da kažem, vraćanje u prošlost i očuvanje neke tradicije u borenju i u nekim veštinama i u takmičenju. Na 35. manifestaciji Zvezdano zdravinje uobičajeno okupljanje dece, Zvezdani višeboj, kako smo mi to nazvali. Danas deca se takmiče u trčanju u džakovima, bacanje kamena sa ramena, nadlačanje konopcem i tako razna događanja. Za nekih 15-20 minuta očekujemo početak. Ukupit će se ovde jedan solidan broj dece, a boga mi tu su i odrasli koji to začine malo. Tako da ovo je neka naša tradicija, već 10-11. Put kako se okupljamo na Zvezdanom višeboju i preraslo je ipak to u jednu tradiciju. To je još nekoliko dana do kraja manifestacije, šta nas očekuje? Pa evo, već smo na samom kraju manifestacije, danas višeboj i u sredu, završno veče, koncert narodne muzike, Dragan Pantić Smederevac, imaće svoj solistički koncert, pre toga kulturno-umetničko društvo Miodrag Vučević iz Zdravinja i naše komšije iz Dvorana izvesti jedan prigodan kulturno-umetnički program. Tako da očekujemo jedno lepo druženje, dosta naroda i Bože zdravlje, vidimo se do godine. U okviru sportskog leta 2024. u narednih nekoliko dana biće organizovane brojne sportske aktivnosti u našem gradu.